jedan prelep početak saradnje budućih hotela i farme, naravno, i tu je lokalna samouprava. Ja sad ne bi nešto mnogo da dužim, zato što mi smo još u idejnom projektu i mogu samo da kažem da trenutno radimo istražno bušenje, tražimo vodu, pošto hoteli više tih kapaciteta ne mogu da koriste površinsku vodu, pa moramo naći tu, znači, dubinsku vodu. Tu su te geosonde, termalno zagrevanje i sve to je trenutno faza. Na proleće ćemo rušiti stariji hotel i kreće odmah gradnja novog hotela. Taj novi hotel ima 4 faze izgradnje. Ta prva faza koja će da se radi, kapaciteta je oko 60-ak spavaćih mesta ili oko 30-ak soba, što može da se izdvoji iz celog tog kompleksa i samo po sebi da odmah krene da radi. Tu će biti spa, bit će bazeni, bit će onda sportska hala koja će biti povezana sa terenom, napolje, vanjskim terenom. I to je to trenutno što mogu da vam kažem.